A 8.24 je pravo vreme da malo pričamo o sportu. Već smo kroz naš program najavile da naše devojke, naše odbojkašice sutra dočekuju ekipu Roterabena ovde u Staroj Pazovi, u Hali Park sa početkom u 19 sati. Naravno, svi smo nekako spremni da navijamo, da pružimo podršku našim devojkama i da zajedno stignemo do pobede. Mi ćemo ovog jutra da podelimo 3 puta po 2 karte. Ukoliko ste zainteresovani, a sigurna sam da jeste, da propratite ovu utakmicu i da bodrimo naše devojke, kažem, do još jedne pobede. A meni je čast i zadovoljstvo da ovog jutra u studiju ugostim gospodina Bogdana Mamuzića, predsednika odbojkaškog kluba Jedinstvo. Bogdane, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Bolje vas našao. Neću mnogo da vas zadržavam, znam da imate mnogo obaveza. Što oko utakmice, što ako, da kažem, vezano za vaš posao. Vi ste uspešan privrednik, uspešni ste u svom poslu, a opet, pored svega toga i pored obaveza, pronalazite i vreme, i snagu, i volju da, eto, budete i na poziciji predsednika odbojkaškog kluba. Odakle crpite snagu? Prvo to da vas pitam. Pa u malom broju godina. Da se malo našali. Pa ne znam, to je verovatno neka ljubav iz mladih dana prema odbojci. To je tako. Jedno vreme bilo aktivno, pa onda nije, pa opet aktivno. I to je amplitude u čovekovom životu koje on ne može ni da kontroliše možda. Znači, definitivno, proteklih 10 godina jedna ekipa ljudi, pre svega i kućnih prijatelja, se okupilo kod odbojkaškog kluba Jedinstvo i evo, i dan danas smo tu, da li ćemo biti još u narednih par godina, vidjet ćemo, ali definitivno ta neka energija zajednička i mene opredeljuje da budem na čelu te grupe, pre svega mojih prijatelja, i da pokušamo da od ovog Jedinstva i od ove pazovačke odbojke napravimo što je moguće bolji rezultat i da okupimo što veći broj dece, da ih aktiviramo u sve selekcije. I to je, eto, to su neki motivi koji mene još uvek, da kažem, pokreću da budem na čelu jednog takvog kolektiva koji, verujte mi, uopšte nije mali, niti je mala energija potrebna da se to vodi. Upravo tako, u Staroj Pazovi se igra jako dobra odbojka. Šta odbojka kao odbojka i klub Jedinstvo predstavlja za vas? Osim neizmerne ljubavi koju vidim da posjedujete zaista za klub. Pa vidite, to su neki sportski izazovi. Znate, vi ako ste na čelu jednog kluba, vi uvek imate želju da postignete što bolji rezultat, da okupite što više dece, da ih selektujete. Jedna selekcija traje 4 godine. Znači, to je čitav jedan olimpijski ciklus da biste uspeli da proizvedete nekog igrača. Zatim, tu ima i loše energije. Imate decu koja u jednom momentu moraju da zaustavljena budu u svom sportskom razvoju. Prosto, jedan stari odbojkaški radnik, Dragan Kovačević, ima izreku da kaže: svi treniraju da bi igrali, a igraju samo najbolji. Tako da sve se to meša i sve su to neke emocije koje idu od svitanja do sumraka, ali to je tako i definitivno ja lično mislim da je jednom gradu kao što je Stara Pazova potrebno dosta sportskih kolektiva i evo, mi u odbojci činimo taj napor da okupimo dosta dece i da damo tu neku dobru energiju i da tu decu, ajde tako kažem, usmerimo u nekom sportskom životu. Evo, odbojkašice Jedinstva prošle godine najveći uspeh ostvarila zapravo u istoriji kluba, 4. u državi. Ove godine se sve to fino nastavlja. Nema opuštanja, devojke, stiče se utisak, ne dozvoljavaju da im 4. mesto izmakne. Kažem, evo, i ove godine se nastavlja. Dve jako bitne igraju u Evropu. Igrale u Poreču, Poreč gostova ovde. Sutra dočekujemo zapravo Rotenraben. Koliko je zapravo teško i organizovati jednu utakmicu tog ranga? Sada smo već malo iskusniji. Imali smo finale kupa, pa smo imali 2 međunarodne utakmice, odnosno 3, da? Jednu u našoj organizaciji, ovo sutra je druga. Imali smo nekoliko televizijskih prenosa i to sve traži jednu organizaciju koja mora da funkcioniše besprekorno. Verujte mi da je teže spremiti jednu utakmicu koja ima direktan TV prenos nego jednu utakmicu sa Roterabenom ili recimo sa Poračom ili kako god.
imate tu neku odgovornost. Dolaze vam igračice iz druge zemlje, morate da ih ugostite, morate da budete profesionalci, morate da se lepo osjećaju u našem gradu, mora da publika to sve proprati navijanjem koje, da tako kažem, na nivou odbojkaške predstave, znači bez nekih ispada i tako dalje. I sve smo to do sada imali. Imali smo, pazite, mi smo imali Turkinju kao prvu sudiju, imali smo ekipu iz Hrvatske, jezdete to Istra, ali to su već neki naboji gde smo mi, znate šta se desilo u Turskoj nekoliko dana pre toga, i to su sve naboji bili koji smo mi morali da na neki način usmerimo, smirimo, propratimo. I uspeli smo u tome, bez jednog jedinog incidenta, i dan danas sa tim Porečom imamo vezu telefonsku i dalje. Uspostavili smo te neke sportske relacije koje pre te utakmice definitivno nismo imali. Da. Tako da, sve su to stvari koje nam se vraćaju posle kao nus proizvod nekog rada, kažem, uprave pre svega i samih tih igrača koji su akteri. Bez tih igrača definitivno džabe uprava. Uprava ne igra i ne može da napravi rezultat na terenu. Tako da, kada sve te stvari posmatramo i kada gledamo da mi već drugu godinu zaredom smo u samom vrhu srpske odbojke, kada se merimo sa klubovima koji imaju nekoliko puta veće budžete nego što ima Jedinstvo, mada opet želim da naglasim, da me neko pogrešno ne shvati, bez podrške lokalne samouprave ništa od ovoga ne bi bilo. Znači, prosto to je jedna mešavina aktivnosti koja u stvari daje taj rezultat. Znači, lokalna samouprava vam obezbeđuje normalan rad. Mi u klubu pokušavamo da to organizujemo na najbolji mogući način. Devojke i momci na parketu odrade ono što mogu da odrade. Definitivno to daje proizvod. To su činioci koji daje. Bez svakog od tih činioca vi nemate uspjeha.